Ja ne bih nešto preterano govorila, želim samo da poručim policiji da pored toga što znam da su uzeli otiske prstiju sa poternicama na kojima se tražila i moja glava, znam da su identifikovali ljude koji su to lepili, tako da mogu da nađu ko je nalogodavac, idejni tvorac, organizator distributera, distributeri, mogu da nađu i štampariju koja je štampala. 8 dana je prošlo. Treba da imamo epilog ovom slučaju. Ja neću, kao što sam rekla, neću previše dužiti sa ovim govorom. Ja ću sada zalepiti svoje otvoreno pismo koje želim da vide, da pročitaju svi oni koji su zaposleni u policiji, u sudstvu, u tužilaštvu. A dok ja ovo budem radila, želim da nastavite sa programom i da pružimo podršku, da ohrabrimo nadležne, da rade svoj posao, tako što ćete ih pozdraviti velikim aplauzom i tako ih ohrabriti. Hvala vam. Ovim je pređena linija i ljudskog dostojanstva i svega onoga što čini jedno humano društvo. I pre su bile poternice, štampane su i novine sa obskurnim tekstovima, ali ova poternica nije bila ni na Divljem zapadu, nije bilo ni u nacističkoj Nemačkoj. Za ono što bi trebalo da rade organi, pre svega sudstvo, tužilaštvo, policija, a ne radi, nema opravdanja. Nije se oglasio ni nosilac liste za našu decu, nije se oglasio zaštitnik građana, nisu se oglasile organizacije za zaštitu maloletnika. Ali ono što tražimo pred ovom ustanovom, koja bi trebala da brani zakon, poredak, to je da se procesuiraju oni koji su nasrnuli na gole građane na Šabačkom mostu, bagerista i oni ljudi koji su nasrnuli sa čekićima i motkama. Nadležne institucije, tužilaštvo i policija ćute već mesec dana, ali zato već neprikosnovenu, jasnu podršku batinašima dao je predsednik države, dala je premijerka. Jasno i nedvosmisleno.